predruže, novi dan, ova sreća, neko manja, neko veća, glodar beli sreću deli. Boga mi, mi se dugo nismo čuli, svašta se lepo u ovoj našoj divnoj zemljici izdešavalo, već nam polako zima odlazi, proleće nam dolazi ili obrnuto, ne znam, došlo nam je proleće pa sad opet zima, nikako da pohvatam te, ta dešavanja u prirodi. Pa znaš što, ja se odmah na početku ne bih složio s tobom, jer ja imam neki utisak da se ništa ne dešava, a da se već nije desilo. I da smo ostali u nekim krugovima izbora, šta se dešava, ajde, na primjer, ako se nismo čuli nedelju ili dve, u te dve nedelje smo imali pet ili šest pojavljivanja našeg predsjednika na televiziji, pa smo imali jedno, tri, četiri još teža blamiranja na Kosovu, gde ne znaš gde ćeš još da ideš više, pa i onda vidiš da sve poskupljuje i da se inflacija ne zaustavlja, i tako nam je, kako ja to gledam, već par godina. Znači, ja ne vidim da mi uopšte, da tu nekih, kažem ti, većih zanimljivosti nema, pa onda možda treba i ređe da se čujemo, jer sve je isto. Evo, ja baš juče na televiziji gledam, a ne gledam televiziju, pa sam slučajno pogledao, evo, javlja se onaj Petković, ako nisi znao, on nam je nešto na Kosovu, valjda predstavnik za Srbe, koji se, i on kaže, došao je na neki sastanak Srba i rekao je, predsjednik Vučić i ja, to što znači njih dvojica, se svaki dan borimo za bolji položaj srpskog naroda na Kosovu. I onda priča dalje. I onda kad čuješ tako neku izjavu, pa me pitaš šta ima novo, pa to mi slušamo, čoveče, pet godina, i onaj pokojni patrijarh Irinej je rekao da se naš predsjednik kao lav bori za Kosovo. I onda pazi, ajde, on se bori kao lav, evo, ako je to rekao ovaj pokojni Irinej, znači on već 10 godina se bori kao lav, kao lav, svaki dan se bori kao lav za Kosovo, i onda se pitamo mi, i šta je on tom lavovskom borbom, on, Petković i ovaj čovjek, šta su oni lavovskom borbom uspeli da uradi? Koji je sad rezultat njihove lavovske borbe? Ovde, znaš, ja sam opet stvarno, žao mi je da ne mogu mnogo nešto da pričam, jer ne gledam prestao sam da gledam čak i te vesti koje me nerviraju jedne te iste, ali na primjer na nekoj od ovih opozicionih televizija, ajde, da li je namešteno, da li nije, oni su ušli među narod, među običan narod, bile su neke demonstracije za ovog što im se sad zabranjuje dinar, i onda su ušli među običan narod koji živi tamo u Mitrovici, pa jednog ženu pitaju nešto, pa nekog starijeg gospodina, pa nekog srednjih godina, postavljaju im pitanje šta se ovde dešava, znači njima na terenu. I onda vidiš iz tih odgovora da je tamo situacija depresivna, kako bi ti rekao. Ajde da upotrebim izraz depresivna. Da su oni ljudi tamo svi u nekom, ja mislim da oni svi redom misle da od kad su oni, koliko su oni godina života imaju, da nikada gora situacija za njih na Kosovu nije bilo, odnosno da nije nikad bila situacija, da pojasnim, sa gorim perspektivama koji oni vide. Jer ranije su, valjda, šta god se dešavalo, videli su neko svetlo na kraju tunela, kako bi ti rekao, malo možda, ali neka nada da tu nešto može da se promeni, to kod njih više ne postoji. To kod njih ne postoji, i oni tamo masovno smatraju da su ostavljeni, kako bih ti rekao, sami sebi među onim šiptarima, i da, a sad mislim, to što je Petković i predsjednik što se lavovski bore, ne znam kako im to pomaže. Ne znam, ili ti vidiš, da mi objasniš. Vidi, ja mogu da ti prenesem, pošto sam razgovarao sa ljudima koji žive dole i tako, dugo se nismo čuli. Kako da kažem, jedinstveno ti se je sledeći, ovo je sad, kaže, otvorena okupacija, znači kao ono što smo gledali u filmovima, ulaze u kuće, mogu da uhapse bilo koga, bez ikakve optužnice maltretiraju ljude, zaustavljaju kola, isteruju napolje, pretresuju. Znači ovo je sad kao, eto, kažem, kao u onim filmima koji smo gledali nekada.
klasična okupacija, klasično ugnjetavanje Srba. Naravno, o tome se ne priča, o tome ni ovi kvazi patriotski mediji, koji čak ni, kako bi ti rekao, ni alternativni, ni ovi mainstream, o tome ne pričaju. Ali istina je to upravo što sam ti rekao, zato što to neposredno ljudi koji žive dole kažu da je situacija jako, jako teška, da su apsolutno nezaštićeni. Ali ne znam, eto, opet nekako oni uzdaju se da prosto, ko se svi verovatno uzdajemo u Boga, istina, oni se malo više uzdaju u Rusiju, nadaju se da će tu Rusija da im pomogne. Daj Bože da je tako, ja sam lično skeptičan po tom pitanju, ali dobro, eto, daj Bože da ja grešim, a da su oni u pravu, da će Rusija u jednom trenutku, ako se poklope neke međunarodne kockice, biti u stanju da im pomogne, ali meni se čini da mi to moramo sami da odredimo. Ono što je dobra stvar u celoj toj priči, Šiptari napuštaju Kosovo. Trenutna brojčana situacija, tu i tu informaciju sam dobio, da trenutno sad Srba je u ovom trenutku 10% na Kosovu, znači oko 60.000, što će reći da je Šiptara negde oko 600.000. To je realna cifra. Ovi sad pričaju stalno i na našim medijima, se naduva na 2 miliona, međutim, kažem, ljudi sa terena koji se bave statistikom i sve tvrde apsolutno odgovorno da je odnos 1:10, da smo sada eto uspeli da budemo, kako da kažem, da smo 10% stanovništva na teritoriji Kosova i Metohije, što je eto, ajde kažemo, s jedne strane bolje situacije nego ono kad je Šiptara bilo više. To je, govoreći o našoj, nažalost, južnoj pokrajini, da li ona je naša, to sad nije sporno, da li je ona, posle svih ovih akcija, kako ti kažeš, lavovske borbe našeg predsjednika, da li je ona zaista 100% naša, to je sad pitanje na koje će na vreme dati odgovor. Ja mislim da situacija je teška i da će biti još teža, ne samo dole na Kosovu, već i uopšte za sve nas ovde, ali da vreme, jednostavno, ja verujem u tu pobedu i mislim da vreme radi za nas i da u nekoj budućnosti će sve to se završiti, da tako kažem, dobro, znaš. E sad, samo treba doživjeti to dobro, to je jedini problem, znaš, to ti je ono, kad je Cigo učio magarca da, izvinjavam se, po novom se to kaže, kad je Rom učio magarca da ne jede, i tamo fino mu je krenulo, kada je to magare posle 3-4 nedelje nehranjenja, nekako je uginulo. E sad, ko pretekne, kako da kažem, do te zelene trave, vidjet ćemo. Ali u svakom slučaju, ja se iskreno nadam da čekaju neka bolja vremena, jer prosto sumnjam da može biti mnogo gore. Jednostavno, zaista gazimo blato, kaljugu, taj neki gnoj na svim mogućim pravcima, tako da nisam siguran da može mnogo gore od ovog trenutka, od ove situacije u kojoj se sve trenutno nalazimo. Ali ajde da vidimo jednu temu koja je meni zanimljiva, zato što smo mi obrađivali ovde neki nalog. To je, kako se to kaže, raspad u raju, ili ne znam ono kako bi to drugačije nazvali. Jednostavno, Nestorijanci su pokazali svoje pravo lice, ko su, šta su, koja im je uloga i tako dalje. Ono što su mi govorili od samog početka, pa si ti meni često puta, nemoj da pričamo o njima, pusti tu temu, eto, ali ja moram, pošto je meni to onako vrlo zabavno, taj pokret Mi 6+1, eto, sad se desio raspad, vidim da je narod razočaran, vidim da su ti fanatični Nestorijanci koji su za tog nečasnog čoveka doktora Nestorovića, oni kažu, eto, vidiš, Vučić ih je rasturio, bili su neka snaga. Mislim, kako su oni bili snaga kad ih je Vučić napravio? Oni su i napravljeni, evo sad su pokazali šta je njihova zapravo uloga. Pokazalo se da je to gomila nekih malih, nesretnih, sujetnih ljudi koji traže pažnju, traže neke pare da se obogate na račun ovog naivnog i jednostavno prevarenog naroda. I oni zapravo služe da sad sa tom svojom igrankom pokriju sve te malverzacije koje se rade i koje se izabrde ili izabrega, kako voliš više, valjaju, znači eto upravo to što se događa na Kosovu, ne znam, situacija da nam se ruši grad, da se naša zemlja i resursi besumučno prodaju okupatorima, da jednostavno ljudi umiru, da eto, uvode na neke nove epidemije i tako dalje, teraće nas na neke nove prisilne
kako da kažem, prisilne metode kontrole. Tako da jednostavno eto, ta ekipa klovnova tih MiG-6 plus 1 klovan koji su tamo zamazivali na oči ovom narodu, evo stvara se taj neki novi pokret. Naravno, kao i više puta vlasna se čuva, jer smo se sprdali s time da su oni narodni pokret, evo sad će kao ponovo neki pokret. Tvoja omiljena političarka Mica Kreštalica, vidim da će ući u vladu, ničim zaslužena, tako da, pošto si ti vatreni podržavalac, možda će si dobiti neko mesto u vladi. Tako da niste, puno ti sreće želim po tom pitanju, eto, ti si onako bio zdušno, par puta si me napadao da sam ja nepravedan prema njoj, da je ona prava snaga, eto, vidiš. Uđe tvoja Mica u vladu, a ničim zaslužena, niste dobili koliko, 1000-2000 glasova. E, znaš šta, ja sam sada kako deli narod po ovom Viberu razno razne stvari, onda sam ja dobio i sliku naše velike umetnice poznate, jel tako, i u svetu, Zorice Brunslik, koja je dobila na Sretenje orden. I, i onda imaš slika nju onako kako sad izgleda, sačuvaj Bože da s njenom slikom plašiš decu ili da ih teraš da jedu ako neće, ili da ne izlaze napolje ako ne moraju. Ona valjda su nakazila nekim estetskim tretmanima, ofarbala onu kosu crno, obukla se kao ne znam šta da ti kažem, najgore što može, i onda je slika kako ona nasmejana sa onim izobličenim licem koje ima, već otvara onaj sretenski orden i pokazuje svima. E, ja ti sad to pričam da je meni ova situacija što je ona dobila orden i što je Nestorović ušao u parlament i njegova ekipa, i što je Jovana dobila nagradu kao najbolji voditelj jutarnjeg programa, pa je sa svojim dečkom milionerom Draganom bila na toj promociji. Pa onda kad gledaš da je Milica ušla, šta će da uđe u vladu, na primjer, ili kad čuješ ovu našu premijerku, na primjer, koja daje neku izjavu gde se vidi da je žena ili šta je, izgubljena potpuno osoba. Meni su sve te stvari koje se događaju, u stvari što kažu oni, ne pada sneg da pokrije breg, nego da mi u stvari, to su sve manifestacije društva u kome mi živimo. Mi živimo u takvom društvu da su ove pojave o kojima ti pričaš u stvari pokazatelji da ovo gde mi živimo nešto da ovde ne valje. Jer ako u ovom sistemu, razumeš, Zorica Brunslik treba da dobije nagradu na Sretenje, na najveći nacionalni i verski praznik, razumeš, ili ako ovaj čovjek Nestorović, koji je evidentno lažov, prevarant i ludak, ako on se pojavljuje non stop na televiziji da nam priča nešto, da nama on nešto objašnjava, razumeš, i tako dalje, onda evidentno da je ovde nešto nije u redu u sistemu, da tako nešto može da se desi. Znaš, tako da sve ove anomalije su posledice ovog sistema koji imamo. Ja sam tebi rekao, pa da kažem ovako i na etru, znači ja jutros krenem subota na Kalenić pijacu na kojoj živim da kupim neke hleba ili ne znam čega, i dva štanda SNS su otvorena na pijaci, jedna na jednoj strani, a drugi na drugoj. I obučeni su svi u bela odela ko doktori. Kod doktori, valjda to deluje kod ovog prostog naroda, da deluju kod doktori, i imaju napisano SNS, i imaju 4-5 onih štandova i piše Beograd ne sme da stane. I to imaš na dva kraja pijace, dobro, niko im ne dolazi, neko vetrovito vreme ili tako dalje, ali da ti kreneš ujutro na pijacu da kupiš burek ili da kupiš neko povrće, i sad da vidiš dve grupe sekte koja kao oni Jehovini svedoci, razumeš, koji se skupe, i vidio sam i njih, pazi, vidio sam Jehovine svedoke na Trgu Republike. Na Trgu Republike stavili štand baš na sred Trga Republike, Jehovine svedoci imaju onaj štand
i jedno par njih okolo, pravo ti kažem, nisam im prilazio, ali su tu, ne dira ih niko. I njihove kolege iz SNS-a to imaju na pijaci. I sve to pokazuje, pazi, da mi ne živimo niti u normalnoj zemlji, niti u normalnim vremenima. Tu nema nikakve dileme. I meni je tako zanimljivo, ovaj, kažem ti kao penzioner, da slušam ovako malo glas naroda, a ne ovo lupetanje koje čuješ na televiziji. I ja otišao tamo ovde kod mene na pijacu, najpoznatiju, da to se ranije zvalo piljarnica, ajde sada, ne znam kako se zove, maksi, ovaj, povrće i voće, trebao sam uzmem pola kila pasulja, jebi ga, i našao neko pakovanje pasulja i kaže meni ovaj prodavac, ovaj nije loš ovaj azerbejdžanski pasulj. Tako mi kaže prodavac. Znači uzeo sam azerbejdžanski pasulj, zamisli, u zemlji Srbiji. I tako, kažem ti, opet ko o čemu ja o pijaci, tako kad prođeš ovaj tim prodavnicama i kad vidiš šta se prodaje, šta se kupuje i tako dalje, ovaj, i ko se pojavljuje tu, runi ova lepa ovaj moja pijaca, kako bi ti rekao, slika društva u kome živimo. Pazi, meni ovdje bio sin koji živi u Švajcarskoj u poseti 7 dana, i ovdje na ulici on se onako živi u Cirihu, pazi, u Cirihu, najskupljem gradu na svetu zvanično prema statistikama. Ima i ono 28 godina studira, znači nije budala. On je jedno 3-4 minuta stao i gledao Mercedesov džip koji je parkiran bio ovde u Kursilinoj ulici, jer tako, takav nije još stigo u Švajcarsku. I mi smo došli kući i on zapamtio kako se zove, znači džipčina jedan onako ko polukamion, i on je zapamtio kako se zove, došao ovde na Google da ga pronađe, to je model 2024. Znači 2024 model Mercedesa, najnoviji, i pazi, njemu je najniža cena, pazi, najniža cena kad uzmeš onaj najniži model da nema ništa je 180.000 evra, pa onda ideš top of the range, je na primjer 300-400 hiljada ako hoćeš air conditione i ne znam one skrovu, staklu ili ne znam šta. To sada kod mene možeš da vidiš u Kursilinoj ulici, ali ne možeš da vidiš još uvek u Švajcarskoj. I evo, to ti mislim nekako valjda dovoljno govori šta, gde mi živimo, mislim, šta se ovde radi. Onda ja sam, pravo da ti kažem... Lepo te pričaju, nemoj ti da si ono. Ne, ali pazi, opet sam ja pre neki dan, ja se izvinjavam pošto ljudima, pošto ja ne idem ovako po Beogradu, imao sam prilike da me neki tip vodi, a malo je zaluto, po Zvezdari. I to me vodi, možda ti bolje znaš da objasniš, po onim ulicama koje idu baš uz šumu, kako bi ti rekao. Pa u jednom momentu mi idemo ulicom, a s jedne strane je, znači, Zvezdarska šuma, a s druge strane su ova naselja. I onda smo se mi malo zagubili i jedno 15 minuta smo išli po tim krajevima, znači Zvezdarskim, oko šume. Čoveče, da ne veruješ, pazi, da se prekrstiš 5 puta koliko se tamo gradi. Tu se ruše one stare kuće i prave se kuće sada na 5-6 pratova. Pazi, to masovno, pazi, ja onako, valjda ne idem tamo, ja sam bio za prepašće. Onda kad prođeš pored onog Beograda na vodu, tamo grade one zgradurine u neverovatnim količinama i to se gradi na sve strane, a cene ne padaju. I tu su cene, ne znam koliko, ajde ti bolje znaš, par hiljada evra valjda po kvadratu. I onda se postavlja i opet, pazi, ovi ljudi pričaju, ja ne mogu da kažem, nisam išao po tim soliterima, da su ovi završeni soliteri u Beogradu na vodi u stvari poluprazni. I onda se nešto čudno dešava u ovoj ekonomiji, da mi u gradu Beogradu gradimo jedan ogroman broj stanova za koje, bre, nema kodaj. I što je najzanimljivije, sada ti imaš podatak, opet iz novina, ne lupam za druge stvari, da se velika većina stanova ovde kupuje za keš, ne za kredit, nego za keš. I onda iz toga ovi drugi ljudi s kojima ja pričam, ne kažem da je to istina, nego ajde šta drugi kažu,
ja sad nekim pametnim ljudima koji se više razumeju tu ekonomiju, ja pitam je li bre odakle ovaj fenomen da mi samo krljamo, evo kod mene, evo ovde kod mene na Kalenićevoj pijaci sada, da prođeš jedno 300 metara, imaš u ovoj Katanićevoj ulici, srušiš jedno pola hektara nekog rupu, prave ogromnu, ško zna šta će tu da bude, na uglu Nevesinske i ove Mekenzijeve srušili su ceo jedan blok starih zgrada i tu nešto krljaju tamo na Čuburi više i nema mesta više gde će to da prave. I onda sam ja nekog ovako, kako bi ti rekao, pametnijeg pitao je li šta je tajna, bre, šta je, o čemu se radi. I uglavnom ovi ljudi koji su skloni konspirativnim teorijima smatraju da smo mi kao zemlja najveća praonica para u svetu. Najveća praonica para od ovih svih koji zarađuju pare na kokainima ili na ne znam na čemu, na preprodajama, na oružjima, na prevarama, oni ovde pare ulažu ili ovde svoje prljave pare ovde ladno mogu da operuju. Znači on je zaradio na kokainu 100 miliona dolara i te pare sada uvati i napravi 4 zgrade na Zvezdari i on je te pare oprojio. To znači više nisu prljave pare, to je znači njegova investicija u zgradama. I izgleda da se to u ovoj našoj državi radi na neverovatnom nivou. Na neverovatnom nivou. I s druge strane, opet, ja sva sreća nisam imao potrebe do skora da sam dajem, kako bi ti rekao, korupciju, da učestvujem u njoj, ne zato što sam pošten, nego mi nije trebalo, razumeš? I sada kad čujem gde smo mi na listi o svetskoj po toj korupciji i kad čujem kako se sve ovde plaća, šta god ti treba, elektrodistribucija, groblje, zdravstvo, zaposlenje, svak gde god zađeš u koju bilo koju sferu ove države, ta korupcija postoji. I onda mi, pazi, živimo u zemlji korupcije, živimo u zemlji pranja para i u toj istoj zemlji pravimo neki ekspo i neki stadion koji ne znamo ni zašto će i kako će, i onda je normalno da se u toj zemlji pojave i Jovana i Nestorović i Milica Šljivovica i da oni budu deo celog sistema, jer oni ležu onako u ovaj ceo ambijent. Zato meni, za razliku od tebe, ti si malo navalio na tog Nestorovića, pa i on je iskoristio priliku. On je iskoristio priliku da se našao na pravo mesto u pravo vreme, da i on može da otkine nešto od ove države i uradije, da je mnogo napada čovek. To svi radi. Dobro, najde kad ti kažeš da je to normalno, nek ti bude, ali ja samo njega spominjem zato što mi je on primer jednog nečasnog čoveka, eto da su ga znam lično, bio sam u komunikaciji sa njimi, jednostavno ne mogu da verujem, znaš, sve što smo govorili, govorio sam u želji da neko razume, da prosto narod ne gubi vreme, da ne troši energiju, da se ne zaluđuje glupostima, da je to priča koja je od početka prevarantska priča. Mislim, mi stalno pričamo o tome, nama već 121 godinom ovde stranci vladaju. I takav je sistem napravljen, tako da jednostavno, znaš, ne zaluđuju se. Meni je žao ljudi koji kažu, vi ste imali šansu da napravite, eto, sad ste se, zato ste se podelili, sitne duše i tako dalje. Ma nisu čoveče imali šansu, bre, nisu ni došli tu, ne bi bili to što jesu da su hteli da menjaju nešto. To je poenta priče. Znaš, meni je žao razočarenja. Znaš, ti kad pogledaš ljudi oko sebe, mislim, kad ti zadnji put video, ja sam večera sam prošao kroz grad, mogu ti reći na nekoliko mesta, vidiš one ljude, kako bi to rekao, da li su bolesni, da li su, ne znam, pod dejstvom nekih lekova, ali čini mi se da tih ljudi koji stoje na ulici, sede na betonu, onako odrpani, prljavi, pričaju sami sa sobom, nekako mi se to njih ima se više, znaš. Ti si nekad znao, u Beogradu si imao par tih ljudi sa kojima si ovi koji su to, eto, pa si znao imena, znao si gde izlaze, ne znam, dolaze u skadarli i tako dalje, pravi neki spektakl, ali
Znaš, sad nekako mi se čini da toga ima sve više, znaš, imaš neke fine ljude obučene, deluju onako normalno, kako da kažem, kao fine neke bakice, dekice koje te zaustavi su pekare i kažu, molim te, kupim jednu kiflu, znaš, ili kupim i ne znam, pogačicu da nešto pojedem. Znaš, mislim, realno toga nije bilo pre 10 godina, znaš, bilo ovih sirotinje, bilo ovih ljudi koji su dementni ili, ne znam, poremećeni i tako dalje, bolesni, ali nekako je sada se sve to više eksponira, o tome ti pričam, znaš. Eto, u saobraćaju, mislim, ja to stalno govorim, znaš, zašto se prave nekakve gužve, ti kad vidiš potpuno besmisleno neko napravi gužvu ili da li namerno, da li slučajno, to što ti govoriš, ili se zgrade ne obezbeđuje još parking, eto na primjer, ili tako neke stvari, ono prateću infrastrukturu, znaš. Mislim, iz tog razloga to meni smeta, zato što to je još razočaranih ljudi, još više ljudi koji su verovali u neku bajku, neku glupu priču, razume da će biti bolje, a eto razočarani su. Eto, zato sam ja o tome pričao i zato... Evo ja, ajde da ti dodam ja nešto, pošto si ti čovek, inače nekulturan, pa ne vodimo nikad neke razgovore o kulturi, ali ja sam slučajno sad pogledao vest, onako usput, nije ne bi ja nija primetio, otprilike, kako bi ti rekao, protest zaposlenih u Narodnom pozorištu. I tamo je onaj Vučić, kako se zove onaj glumac, zaboravim, on je njegov duplo lakač. E, tamo je Goncić postavljen za upravnika i sad imaš par ljudi koji govore kojim bednim životom žive ti umetnici i onda tu imaš i taj podatak koji sam zapamtio, znači da država Srbije za kulturu izdvaja 0,67% od dohotka, ali tako, 0,60% i time smo rekorderi u Evropi. Ali opet ti kažem to, gde god se okreneš, u koju god neku sferu pogledaš, eto i tu umetnost, što mi nažalost i ne pratimo, ne znam koliko, i tu je situacija jadna i žalosna u zemlji tigra, kako bi ti rekao. Meni je jedino, opet sam sad slušao nekog ekonomistu koji je govorio o toj večnoj temi fiksnog dinara i odnosa dinara i evra. I sada to je večita tema, neki su smatraju da je to odlično, neki smatraju da je to loše. I ovaj čovjek koji je znači profesionalac, doktor, tamo profesor, objašnjava šta je posledica, šta je posledica toga što mi imamo, ne znam, 12 ili 10 godina fiksni kurs evra. Nam je posledica, to je i napravljeno, pazi, to su nam uvalili ovi, što bi se reklo, iz Evrope, to su nam uvalili da bi što više uvozili, izvozili stvari kod nas. Tako je. Jer taj kurs znači jako stimuliše uvoz, a destimuliše izvoz. I onda smo mi došli posle 10 godina u situaciju da mi ništa ne proizvodimo ovdje, da mi nemamo industriju. Mi ne proizvodimo, ja ne verujem da možda u nekim tragovima, kako bi ti rekao, ali ti ne možda kupiš više ovde ni domaće cipele, ni domaće pantalone, ni domaću košulju ili jaknu, ne možeš da kupiš ni domaći pasulj, ne daj Bože, namešta ili tako dalje. Imaš 2-3 prodavnice ove namešta, ne znam koje, Ikea ili ne znam, Forma Ideale, koji uvoze iz Kine i to nam prodaju. I znači mi ništa nemamo, nemamo konfekciju, nemamo nameštaj, nemamo industriju, mi više ne pravimo ni kablove, nego izvozimo rudu ko afričke zemlje. I onda se stvarno zapitamo šta uopšte nam je ostalo da mi kupujemo. Ja opet kažem, preporučujem ovim našim slušalcima, kad kupete neki proizvod u samoposluzi, kad kupiš neki tamo ajvar, Macedonija, pazi, ajvar je, ga na primjer, kad kupiš sir, tamo imaš da je, ne znam, holandski čak, ga. I, i vrlo mi je zanimljivo kad imam neku radnju ovdje kod mene ideju, pa onda oni su napravili kod mesa, ako iz Srbije naprave ono veliko srce, pa napiše meso iz Srbije. I sada onda ti možeš da vidiš da onom frižideru u vrh glave, pazi, u vrh glave ti je trećina mesa iz Srbije. U vrh glave trećina, naročito svežeg mesa.
ovo ostalo nemaju nalepnicu, znaš, a onda našli neki but tamo, pa krknuli kao Srbija. I sad, pazi, mi zemlja, bez, mi volimo tako da preterujemo za nas, ali ipak smo mi zemlja, da imaju ovu zemlju Holanđani, oni bi verovatno celu Europu sami hranili. I mi ćemo, a mi smo postali zemlja koja može da rani celu Europu, a ne može, u jednom momentu nećemo moći sebe da prehranimo, jer ništa više ne proizvodimo. Apsolutno. Govoriš o hrani, pazi, nije slučajno, odmah nakon Davosa su krenuli protesti u Europi, vidiš, prosipaju se ogromne količine hrane, zabranjuje se uvoz hrane u Rusku uniju i tako dalje, tako da ta nestašica, ona će vrlo brzo krenuti u Evropi, ali pašne se i kod nas. Tako da eto, možda neki savjet našim slušalcima da se pripreme za vremena koje dolaze. Ja bih ti dodao, kad ti spomenuo kulturu, eto, dobro si me posjetio, to je jedna tema koja je meni izuzetno bolna i koja mi je bila onako, kako da kažem, jako, jako zanimljiva, i to je zatvaranje prve moderne garaže muzeja automobila pokojnog Brace Petkovića, prvog naprednjačkog ministra kulture, eto, ni manje ni više, jednog divnog čoveka koji je zaista bio veliki entuzijasta i veliki patriota i neko bi usudio mi se reći veliki šmeker. I da ovi bezumnici, ja stvarno ne znam drugačije kako da nazovem, da uhvate i da rasture onakvu zbirku, onakvu kolekciju, ono je stravično, ono je nešto što mi smo uništili, uništili smo našu fonoteku. Sada treći čovjek na listi SNS-a, gospodin Ristić, Dejan Ristić, je uništio Narodnu biblioteku, ali tako kaže, imali su akciju da su izbacivali stare knjige, kao, valjda stare knjige, ne znam što su štetne, zarazne, šta li, pa su bacali kontejnere, pa su onda ljudi nosili, to je bilo jako skupih i vrednih knjiga, ali tako, uništili su ono, znači, biblioteku, uništili su nam fonoteku, ono što je bilo na Studio B, uništili su nam filmoteku, i sad su uništili ovo nasljeđe, ovaj muzej koji je Beograd imao, sa kojim je mogo da se ponosi jednu jedinstvenu zbirku u svetu, i sad i to su uspeli da unište. Ja stvarno ne znam šta da kažem, znaš, tako da, to što ti pričaš o tome, znaš, da uzima meso, pa ne znam. Meni je najveći utisak zapravo to što se apsolutno niko više ne buni. Znaš, ljudima ti kad pogledaš kao, pa čovječe, sad kad sam pričao, sam pa vidi, razotvorili su muzej, ljudi čak, vas ljudi nije znala da mi to imamo u Beogradu. Znaš, a onda kao, pa dobro, kao, znaš, u fazonu sredit će se nekako. Pa čekaj, ne možemo, sredit će se nekako. Šta to znači? Sad nam ruše Sajam, ići će, ne znam, u Sučin. Spremaju se da ruše Marakanu, ne znam, znaš, ovo gubi svaki smisao, ovo sad više stvarno nema, kako da kažemo, ono, eto, taj su muzej, hajde svi da se predstavimo u Sučin, ili hajde svi da se predstavimo, ne znam, u Progar ili Karlovčić ili gde god, znaš, mislim, ja ne znam, stvarno, a niko se ne buni, znaš, bukvalno niko, svi to gleda onako indiferentno, to je meni zapravo utisak, ne nedelje, nego decenije, da budem iskren, eto, ta, prosto, indiferentnost potpuna, znaš. E, ali, a ja ispričam ti ovdje neku simpatičnu scenu opet sa Kalenić pijace od pre neki dan, znači jedan ovako moje godište, 60 i neko, u pripitom stanju popio jedno dve, tri one Baltik votke staklenca i prilazi tezgi na kojoj ranije cigan, a sad Rom prodaje povrće, i Rom je prodaje paradajz i krupno napisao na njemu paradajz jabučar, jabučar, i prodaje ga. I ovaj pijani dolazi Romu i kaže, skloni ovo, da jabučar, ovo nema nikakve veze sa jabučarom. I sad njemu Rom kaže, šta, kako nema, to je jabučar. I ovaj sad onako uzbuđen čovjek, valjda pijan, a ga muči neka nostalgija, i kažem njemu onako, dobro čoveče, jel ti znaš šta je jabučar? Jel si ti nekad jeo jabučar paradaj? Da li ti to pamtiš? Ovaj Rom mu kaže, šta se buniš, to je jabučar, ovo ono, kakav jabučar? I tu sada počne neka frka, i ovaj čovek ovako počne njemu da objašnjava, kaže, uzmi ovaj tvoj paradajz, pa raseci na pola, pa ga vidi na šta liči, i tako dalje. I onda ovo što ti kažeš,
ne znam da će da nam dođe neka nestašica hrane. Ja čak i ne mislim, možda tu sam veći optimista od tebe, da neće da nam dođe nestašica hrane, ali imat ćemo ono što sam ja, na primjer, prvi put primetio kad sam još pre 30 godina bio u Australiji, da dođeš da kupiš, na primjer, u samoposluzi, imaš veliku onako kao neku mesto gde se prodaje, na primjer, tajsije, ajde, nektarin, kako oni zovu tamo, i sada imaš gomilu od jedno 100 kila tih kajsija, pa ti uzmeš u kesu da staviš. I sada onda vidiš jedan fenomen da imaš, kažem ti, jedno 30 kila kajsije od koje su sve iste. Pazi, svaka kajsija je ista. Nemaš manju, nemaš veću vrgavu, nemaš malo da je jajasta, a neka da je okrugla, nego kao da ih je mašina izbacivala. Oni su potpuno, potpuno iste. I ti sad kad odeš tako i od ovde kod nas na pijaci, tako isto možda vidiš gomilu paradajza, pa sačekaj, ti si nekad gaziš taj paradajz, znaš kako izgleda, pereš ga, pa jedan veći, jedan manji, jedan i malo zeleni, jedan zreliji, tako ih bereš. A ovde su svi potpuno isti. Zašto? Zato što mi jedemo genetski modifikovanu hranu. To nije normalan paradajz, to nije prirodni paradajz, to je paradajz čije seme mi kupujemo iz inostranstva, jer semena svog nemamo. Tako po meni, znaš, ovo što ti kažeš, ajde, tam ćemo da ostanemo gladni, ja ne znam, ali ti gledaj ti ovaj, ja sam pitao jednog čoveka odakle taj fenomen, da je, na primjer, sada ja kupujem zbog nekog restorana tamo, ta piće u restoranu, i sad ti imaš, ako tražiš na primjer za restoran piće, ti dođeš do toga da Coca-Cola košta isto koliko i pivo, ako nije skuplje. Na primjer, sada ajde odeš u Ideji, tačno da ti kažem, znači konzerva Coca-Cola 0,33 košta 79 dinara. Ti za 79 dinara možeš ladno da kupiš ova jeftinija neka piva na polu rasprada, i ove ostale su malo skuplje. Znači, ista cena piva i Coca-Cola. I onda se pomisliš onako logično, stani bre, ova Coca-Cola, to ti je obična voda u kojoj su gazirali i obojili u neku farbu. A ovo pivo, pa ja se ne razumem, ali pa imali smo pivnice, tu trebalo da se to donese hmelj ili od čega se to pravi, pa da se pravi neki proces, pa da se napravi pivo, pa da se napuni. Ne pravi se više, sad se to... Prašak, smuti se, dobro, nije to... Jeste, i onda, pazi, onda ja sam pitao nekog, i on meni kaže, neko ti prašak, izvini, neko mi kaže da taj hmelj koji je osnova za pivo, sada se pravi genetski modifikovan. I sada je on veštački prav, i njegova prinos je petostruko veći nego onog starog, i sad je mnogo jeftiniji, i što ti kažeš, znači oni ga prvo... taj poluveštački hmelj naprave, onda nekim industrijskim procesom, što ti kažeš, naprave od njega prašak i krnu nam u pivo. Tako da, što hoću da kažem ovu tvoju teoriju, imat ćemo mi i piva, imat ćemo mi i sokova, samo što u soku nećeš da imaš voća, nego ćeš da imaš aromu koja je pomešana sa vodom. To ti je tako. Znaš šta, da, kad ti već spominjaš cene, meni je veća tragedija što sam, eto, juče u nekoj prodavnici bio i vidim da je flašica vode 60 dinara, znaš, ako bio sam prilično žedan. Ja gledam, čak i reku da ti ne bi dao 60 dinara bez za ono čašu vode, nekako mi je to bilo, kako bi ti rekao, tragično, jer ajde, i tu Coca-Cola koju si spomenuo, opet mora neki šećer, neke boje, nešto, razumeš, a ovo je, brate, voda koja se sipa u flašu, znaš. Pazi sad, izvini da ti budem jako argumentovan, pošto ja tu malu flašu vode mi treba za restoran, pa kupuje. I onda ja odem u prodavnicu i detaljno gledam cene vode. Ja sam sada bio u pre dva dana, ovo sad ti kažem original, najjeftinija flaša vode koje možda nađeš je bila 49 dinara. To je najjeftinija flašica vode. E sad ideš gore 50, 55, 65 i tako dalje, ali najjeftinija koja možda se nađe je 49. I što ti kažeš, voda i onda tuga, pazi, ja sam čak bio mi ovde sin švajcarski, ja njemu kažem, slušaj, on pije vodu, ja ne pijem, ja mogu da pijem i ovu Česmolovac, on došao iz Švajcarske, pa sad kupujete od litar vode, ja mu, i mislim da je uzeo ovu Rosso neku,
ja k njemu kažem, slušaj, nama su sve vode kupljene od strana, sve. I ovu rosu je kupila Coca-Cola. I on onako kaže meni, daj, nemoj. I ja baš nisam bio ni siguran, ali čuo sam za to. I ja okrenem i lepo piše na rosi, piše Coca Cola. Coca Cola. I mi smo zemlja, pazi, koja svoje izvore vode prodaje. Pazi, mi prodajemo svoje rudnike. Prodajemo izvore vode, prodajemo zemlju. Pazi, ako gledaš u nekoj normalnoj zemlji, ako ti imaš zemlju pa imaš neke strateške ciljeve, prve stvari koje bi trebao da ne prodaješ, to je voda. Pazi, u današnjoj Evropi veliko bogatstvo. Mi smo sve izvore koje smo imali vode prodali strancima. Pa pazi, ja i dalje ti govorim da neko je skoro pričao o tome, pa da ga ja sada citiram, čak u vreme cara Dušana, pazi, u vreme cara Dušana mi smo dovodili rudare Sase Nemce, ali samo da kopaju. Oni su nam kopali tu i mi smo ih plaćali jer nismo imali tako, ajde, iskusne rudare, ali mi smo, Srbi, mi smo od tog iskopanog lili srebro i mi smo od tog srebra lili ovde srebrnjake. A sada, pazi, sada posle 800 godina mi damo brdo Kinezima koji kopaju zlato, pa nam to zlato prodaju, pazi. Prodaju i mi se hvalimo, pazi. I onda je Vučić rekao da mi imamo specijalni ugovor sa Kinezima, oni to zlato kao nama treba prvo da ponude da kupimo. Zamisli, pazi, mi svoje rođeno zlato koje imamo u ovoj zemlji kupujemo. Pa dobro, je to stvarno normalna stvar. I juče sam, pre neki dan sam čuo isto podatak, dobro, u bivšoj Jugoslaviji, a ne u Srbiji, imali smo 6 fabrika aviona. 6 fabrika aviona je bilo u onoj Titovoj Jugoslaviji. I, a vidi, gde smo danas, šta smo danas doživeli. Doživeli smo da je sve neki franchise, sve kupujemo strano, ništa domaće živo nemamo, a nekada u svoje vremena proizvodili smo, i ti dobro znaš, nisi toliko ni ti mlad, proizvodili smo frižidere, proizvodili televizore, čoveče, televizor iz Niša u boji ni malo u svoje vreme nije zaostavio za nekim Sonijem u svoje vreme, dok nas nisu pretekli. Odlično je bili televizori, gledao bre TV u boji E i Niš. Danas ništa bre ne možemo da proizvedemo, osim da one žene u pelenama kablove motaju za autoindustriju Nemačku. A mi smo stvarno pukli. Totalno, tako to meni izgleda, možda i nije. Ali ajde te reci meni neki domaći proizvod uopšte koji možda zamisliš. Ja odem ovde, trebam da kupim neku sjelicu, imaš Philips prodavnicu, šta god hoćeš od te elektrike, pazi, apsolutno ništa tu domaće nije. Odeš u farbaru, pored nje velika farbara, proizvode, one prodaju kod njih četke koje su kineske, farbe koje su, ne znam, holandske, kupuješ sprejove koje su, ne znam, isto kineski, apsolutno ni jedan proizvod da je proizveden u ovoj zemlji Srbiji. I kako sad, mislim, stvarno se mi pomislim ja, kako mi uopšte živimo, kako mi živimo kao zemlja koja ništa ne proizvodi, nego samo kupuje. Eto, to ti je tako. I ajde, što ti kažeš, kao i ove na Kosovo, ja ne znam, da se uzdamo, nego samo u Boga da se ovde nešto promeni, ja ne znam kako, pravo da ti kažem, ali valjda i može, jebiga, nešto da se desi.